Situacija je sledeća. Lekar opšte prakse ti je zabranio duže serijale fantastike. Jednostavno ti previše stresa izazivaju, a dobro je poznato da je nemoj da se nerviraš broj 1 pripisana terapija u modernoj medicini. Ili možda imaš strah od vezivanja i želiš fantastiku bez obaveza. Gde ti neće biti potrebno par meseci do godinu dana da saznaš kraj priče, nego ćeš lepo moći nemilosrdno da završiš priču putem SMS-a, okreneš se i odeš zauvek. Možda je jednostavno krajnje vreme da probaš fantastiku i onda pažljivo pristupaš situaciji i istražuješ opcije. I ne boj se, fantastičari nisu sekta. Zapravo govorim u svoje ime. A ja sam duša i ne pijem kafu i ovo je 5 samostalnih romana fantastike za koje sam siguran da su ti potrebni u životu. Ne, veruj mi, bukvalno ću te naterati da ih pročitaš. Mnogi kažu da je u raju lepo, a da je u paklu ekipa, a verzija pakla Erlenda Lua samo potvrđuje ovu izjavu. Pakao je zapravo prvi Luov roman koji sam pročitao i nakon čitanja tamo negde, ja mislim 2022. sam otišao na štand Geopoetike, prišao i bio doslovno u fazonu: dobar dan, dajte mi sve romane Erlenda Lua. Osjetio sam se kao klasičan poštovalac knjiga na kilo, što možda i jes, ali vredelo je. A zašto je vredelo? Pa Erlend Lu piše jako apsurdne romane, gde se odrasli ponašaju i razmišljaju kao deca, a deca ponašaju kao odrasli. I to u njegovim romanima potpuno normalno. Nikome nikada ne pada na pamet da preispituje logičnost bilo koje situacije i sve što se dešava su jednostavno činjenice. Isto tako je 50-godišnja protagonistkinja pakla pronašla u svom dvorištu kapiju do pakla, platila ulaznicu, dobila kupon za besplatan sok i zakoračila ovu neprofitnu organizaciju gde može putovati kroz krugove pakla, praviti selfije sa stanovnicima, a u određenim delovima dana može čak vidjeti i nečastivog kako jede. Najurnebesniji od svega je stil pisanja koji je toliko ležaran i prost, brate, kao autor da ti konstantno priča neke viceve, ali je mrtav ozbiljan dok ti ih priča. Evo citat, pazi ovo. U 15 časova posetioci su nakratko mogli da vide đavola, pa čak i da ga hrane. Gledajte kako satana jede, pisalo je. Dajte princu tame njegovu omiljenu hranu. I ovako na svih stotinak strana. Naravno, iza sveg tog humora kriju se i brojne kritike društva, jer svi likovi prihvataju krajnje apsurdne situacije bez pogovora. A u paklu evidentna kritika religije i religijskih figura, tako da ako si naročito pobožna persona, možda bi trebalo da koračaš pažljivo po paklu. Dalje imamo još jedan luckast roman koji je marketinški rečeno osvojio srca mnogih. Ne znam za vas, ali meni se ekstremno gadi ta izjava, možda čak i obrišem iz edita. Elem, u pitanju je roman Piranezi autorke Suzane Clark. Bez nekog naročitog uvoda, roman se pripovede iz Piranezijeve perspektive dok korača dvoranama sa velikim D, putevima sa velikim P, kroz kuću sa velikim K. Sve u svemu ubrzo shvatamo da u jednom džinovskom lavirintu ide malo... Na prvi, drugi, a boga mi na treći pogled ne deluje baš kao najbistri momak u prostoriji, a pritom je jedini u njoj. I to je manje više roman. I sad mi čitaoci naravno odmah krećemo s pitanjima. Ko je Piranezi? Šta je uopšte ovo mesto i kako ovde uopšte završio? Sam li ja glup ili on? Ja sam. A Piranezi, vrate, ni da trepne, znači zabole ga. On te, vrate, tera da gledaš kako posmatra ptičici i razmišlja da li mu jedna statua lepša od druge, a ti si u fazonu šta pričaš, magarac. Stvar je zapravo u tome što ni sam Piranezi ne zna ko je niti kako je završio lavirintu. Bukvalno je kompletan, nemaš pojma. Ali se on ni ne trudi da sazna bilo šta od toga, nego nas konstantno vuče nazad u svoju priču i u svoje trenutna zapažanja kojima je opčinjen. Kako vreme bude odmicalo, tako će iščezavati čitaočeva radoznalost za objašnjenjem i razrešenjem i polako ćemo se prešaltati na Piranezijevu perspektivu, ali bukvalno protiv svoje volje. I to je zapravo ono što čini autorkino pisanje zaista magično. Znači, sešćeš, brate, i razmišljaćeš zajedno s Piranezijem zašto on voli jednu statuju više od druge. Znam, potpuno idiotski, ali transformisat će ti način na koji čitaš i doživljavaš priču. To jest, zaista ćeš je posmatrati Piranezijevim očima. Tako da, ako ste u potrazi za nečim potpuno unikatnim i nečim što će vam potpuno transformisati čitalačko iskustvo, mislim da je Piranezi pun pogodak. A da li bih sada možda mogao da te zainteresujem za Baston za odrasle, u kojoj je glavni lik vrana po imenu Ser, skraćeno Seronja. A roman se zove Kraljevstvo slepih autorke Kire Jane Buxton. I ne, roman zaista nije za decu, osim ako je tvoje dete odraslo, onda može da ga čita. Ser živi u gradu punom kretena. To su inače ljudska bića, ali od svog ljudskog prijatelja čuo da tako naziva druge ljude. Ser je i sam poprimio kretenske navike. Gleda Discovery na TV-u, najviše voli da jede smoki i odlazi u zoo vrt da se ruga pingvinima jer ne ume da lete. Sve do trenutka kada njegov kretenski prijatelj postaje zombi kao i ostatak kretena. Od tog trenutka Ser je primoran da ostavi sve što ikada znaju u čemu se pronalazi, što u njemu stvara užasnu teskobu i krizu identiteta. Primoran je da sarađuje sa ostalim životinjama kao i sa opstavom vrstom o koje se najviše gadi.
to je neminovna želja za spašavanjem kretenske vrste. Kao što si do sada možda prepostavio, iza komične fasade Kraljevstva slepih krije se vrlo emotivan roman, prepun naznaka o odnosu čoveka prema prirodi, ali i odnosu prema samom sebi. Buxtonova će vrlo vešto menjati Serovu perspektivu iz one ljudske u primalnu ili životinsku i poentirati svaki put u pravo vreme. Bilo tragično, komično ili tragikomično, ali bukvalno sve kad mu je vreme. Dakle, ako si u potrazi za komedijom koja će te bukvalno rasplakati od smeha, ali takođe ponekad i slomiti, rastaviti pa opet sastaviti, Kraljevstvo slepih je definitivno tvoja destinacija. I ja bih ga mislim da sam sad zaslužio jednu pljugicu, a? Ovo će sada biti jako težak zadatak, ali pokušat ću. Ne zato što je tema komplikovana, zapravo nije uopšte, nego je u pitanju lektira. Mada sve češće vidim ljudi koji se vraćaju lektirama koje nisu želeni da pogledaju tokom školovanja, a ne vidim ni jedan jedini razlog zašto se ne bi vratili najstarijem poznatom književnom delu. Naravno, u pitanju je ep o Gilgamešu i sad naravno poštedeću vas priča o klinastom pismu, glinenim tablama, kako su sve one sastavljene, pronađene i tako dalje, ali ono čemu definitivno želim da pričam je kako ja sada u ruci držim prepev književnog dela starog 4000 godina. To je stariji od Mika Jaggera, jebote. Pronalazak epa o Gilgameshu promenio je čitav narativ koji smo do tada imali o književnosti i religiji. Se u njemu vide jasni uticaj koji je ostavio na verska i književna dela koje su nastala nakon njega. Kako god da okreneš, mislim da je epo Gilgameštu jebote život. Mislim da je ep o Gilgamešu zaista vredan tvoje pažnje, čak i nakon srednje škole ili kad sam obeš čitao. Da, može se čitati na onaj dosadan akademski način kao i svaka lektira, ali može se čitati i kao potpuno koherentna, epsko-fantastična priča o čoveku koji je želeo da pobedi smrtnost. Realno, ako možeš da se akaš sa Karenjinom, brate, možeš da daš i šansu Gilgamešu. I da, po mom mišljenju je Gilgameš smrtnost i pobedio, zapravo evo ga ovde. Sada imam da ti preporučim jednu jako kratku novelu, a naročito je kratka za autora koji ju je napisao. Autor je Brandon Sanderson, koji je verovatno već napisao 300 strana dok sam ja izgovorio ovaj uvod, a novelica je Careva duša koja broji svega 100 strana. Zapravo, generalno ne preporučujem Sandersona drugim ljudima jer mi nešto ne leži njegov stil koji je po mom mišljenju poprilično prost, ali Careva duša mi je baš bila izuzetak i nadam se da ću pročitati još romana u tom fazonu. Jako je teško pričati o ovom romanu, a da se ne zađe u teritoriju spoilera, ali ću reći da se skoro čitav roman odvija samo u jednoj prostoriji u kojoj protagonistkinja pokušava da rekreira dušu umirućeg cara. U toj jednoj prostoriji ćemo za vrlo kratko vreme saznati pojedinosti i o tom carstvu u kom se odvija, i o čitavom svetu, i o likovima, i o magijskom sistemu. A magijski sistem je baziran na poznavanju istorijata određenog predmeta i njegovoj rekreaciji, u ovom slučaju čitave duše. A meni bi sada mnogo dobro lego jedan ovakav magijski sistem da me rekreira strpljenja, pošto ostajem bez njega. Ovo govno toliko baguje da nemam reči. Uopšte ne znam kako je to Sanderson uspeo, ali ni u jednom trenutku nisam stekao utisak da daje previše informacija na jako malom prostoru ili da preterano davi o jednoj temi. Budući da je tema romana takva kakva je, roman se može posmatrati i kao diskusija o tome šta čini jednu dušu, ali rasprava o umetnosti i tome šta čini jednog umetnika. Postavlja se čak i pitanje da li postoji suštinski originalno delo i šta to čini jedan plagijat. Sve ove diskusije i rasprave služići kao alatka za karakterizaciju likova, što mislim da je savršena odluka za ovako kratak roman. Tako da, ako si u potrazi za romanom epskih razmera i velikih pitanja, mislim da će ti Careva duša utoliti tu glad. Nadam se da si slušajući o svim ovim preporukama ili ljutito pisao u komentaru kako se ne slažeš sa njima ili si možda napisao neke svoje. Volao bi da ih čujem.